Jeste ljudi, kako ste, braćo, jeste mi dobro? Na samom početku sa nama je niko drugi nego jedan jedini Impadin. Halo, Jesse, šta ima, jes dobro? Jeste, ponovljivi, jes, tako ja. Je, Jesse, šta ima? Ja, pa evo, nema ništa, šta je ovo da te pitam odmah na početku, vidim da su nekakve zavrzlame. Pa, halo? E, to sam pošao ja nešto reći neke zavrzlame. Pa, šta? Ja, to. Ljudi, ja. Impe malo muca, ali ne veze, okej. Okay. Okej, tako ti je to kad ne znaš. Jao, Impe. No ne, ovo nešto ne funkcioniše izgleda. Impe, šta je ovo nešto, nešto ovo jedva? Halo, jes me to pokušao udariti, jel? E, ljudi, samo sekunda, Impe. Evo, sačkaj ćete ovdje, ljudi. Vi za to vrijeme dok Impe dođe do ovdje, znači, iznenadite nas sa lajkovima. Vidio sam da ste malo oslabili sa lajkovima, tako da opičite ogroman lajk. Ajme, jedno 5 lajkova, može, a što nemo. Nisu oni oslabili, znaš, ja, nego zaborave, braća, jo, pa bacite taj lajk. Jo, ljudi, nemojte zaboravljati, nemojte zaboravljati, znači, ljudi, vidite i sami šta mi je se desilo. Isto ko što ne zaboravlja da igra GTA. Halo, halo, Međede, slušaj me ovako, znači lajk, nemoj me ljudi kad ću ja pobijeti ovdje na kraju. E, druže, šut. Moj stari. Šut, jao, dobro mi ide, zastari, jes došao do checki pointa? Jesam. E, svaka tebi čast, tebi da te obradujem i ja sam. Ne, Impe, nemoj molim te buraz, halo, jesi realan da si bio spreman to da uradiš? Pa jesam uradio, Pa, jao. Dobro, šta je ovo, Impe? Šta je ovo, Impe? Nemoj mi pritisak stvarat, zamolio te. Dobro, slučajno, dobro, nema veze, nema problema, nema problema, sad ljudi. Sad nije bolje što sam te tu polomio nego... Jes, toka teb čast, ne jas teb šta reći. Ja bi se bar nema, zapalio. Hvala ti, znači moram se čovjeku zahvaljivati, ljudi, kad uradi ovako nešto. To jesi ti smotan čovjek, ne mogu da vjerujem. Impe, čućeš ti, nema problema, nema problema, Boras. Nemoj da sam vidio bombu, gdje je Impe? Znači ovo ne volja, ljudi, dok je on naprijed, ovo ne volja, mene ko zna šta čeka ovam. Ništa, Impe, ništa. Što sad stojiš, buraz, nemoj, molim te. Jao, vidim bombu, gotov sam, dobro je, nisam. Majmo ne jedan, a mislio sam, ajde, evo, čekam, ajde. Ajde, šta radim? Halo, nemoj aktivirat, Impe, imam i ja da aktiviram. Bogam se, ja se refreshovo, jesi vidio? Šta zbalan to uradio, halo? Refreshovo se. Pa kako? Pa jesi ti lud? Jesi to pao? E, next, nisi. Dobro. Dobro, ne vezi. Dobro, samo vrijeđaj, samo vrijeđaj. Bože, dragi, hoću li tu past ovdje? Jao, vidi, života ti pade, jao, majko moja mila, jao, dovolja. Lajkujte video, lupite subscribe, tako je. Jesi to i ti pao, Bog hvala. A ne funkcionišeš. Šta ne funkcioniš? De, nemoj da se udaramo, de da se dogovorimo, brate, evo, molim. Evo te udaram, budalo je. Pa ne, pa vidim ja da si spreman, buraz. Znači, dok ti... Halo. Impe. Ne moraš ti mene udarat, znači, ni ubijati, znači, ja sam skačem odavdje, razumiješ? Znači, neki ovdje, ne znam, nija šta izvodim poteze, neki. Okej, okay, ajmo lagano. Ooo, Jesse, prijatelju, kako je? Impe, help! Pa ne tako help, pa je pravo. Čekaj, evo. Ne, dosta, ne treba help. Dobro. Vozi, nemoj mi ti helpat života ti. Ja, ljudi moji, jeste poželili GTA 5 lude, 5 trke, ja. Evi, ja sam počeo mucat ko Impe. Jao, Impe, sam ja to na bombu nasio. Bojim se da ima ovdje neka bomba. Ja stvarno ne bih u ispočetka išao. Hvala. Gledajte ovo, ljudi. Jeste vidjeli ovo, molim vas. Kako sam ja njemu valju. A on će mene sad ubiti ovamo. Gledajte sad ovu. Nemoj, molim ti. Halo. Teško mogu treći. Oj, buras, kako ovo? Jao, ti si prešao, gdje se vrati, udar me, ljebat. Gdje dođu, pa dođu, raci, imaš checkpoint, jel tako? Z dole. E, bježi odatle, sad ću probat još jednom, ma! Ja, aj! Jesam, znaš gdje sam uspio, jaj! Oj, Impe, neće ovu nikad uspjeti. Ima mi 10 stok ideš. Kako reći govor priče? Eto me, čekaj, evo letim, brat. Eto me, tu sam. Sad ću vidjeti ideje. Da idem. Jo, Impe, strah me. Jo, baš ti hvala sad, možda i uspio što je najgoriji. Što je najgoriji, mislim da bi uspio sad. Jeste vidjeli, ljudi moji, kako mi pomaži? Nemoj ljebati, bježi odatle. Moraš malo desno samo tamo. Pa stani ba, Impe, jesi ti lud? Čekaj malo, brate, samo da se popnim. Aj, evo, čekaj. Impe, nešto me u auto počelo da... Dobre. Evo, sad ću uspjet. Nemoj, molim te ništa rad. Neću, ajde. Jes spreman, gledaj sad ovi taktike. O, jesam. Ako krenim padat, ti onda to aktivirat. Bože, dragi majmuna. Bože, dragi majmuna. Impe, halo, skloni se odatle. Evo, sad ću prijeći. Vidio, ne sad.
Neću, neću. Jo, dobro je, dobro je, dobro je. Impe, stvaraš mi, brate, pritisak, znam hajde da si tu. Hajde pritisak, hajde, ba ne vrijeći. E, nemoj me dirat, molim te. Znači, ako krenim padat, onda. Evo, priču. Sam ne pucaješ, života. Alo. Pa šta je toga, bola? Hoćeš da kažeš da sam kao pomogao ti sad, jel? Ma što sam nego, brate? Ljudi, jeste vidjeli ovo, molim vas. Šta je ovo, Impe? Nije valjda da ćeš reći. Ovo vidi, gdje me spuna! Impe, ovo je se pokvarilo. Znači, definitivno igrica je pokvarena. Stane ovamo treba, jel da? Pa što ne govoriš? Nije, brate, što šta ovo? No, nije ovamo. A, u, Impe, šta sad? Ovo je nemoguće. Evo me, unutra sam, sreća. Sreća, pa morao se ti pomjer. Šta radiš, šta što čekaš tu? Impe, ne stvaraj mi pritisak i onako ne ovo neće prići s prvi. Ne stvaraj pritisak, šuti, ajde igraj. Pa evo igram. Ču, ajde igraj, ja igram sve... Sve vrijeme ja igram, ljudi. Jel vidite vi ovo, molim vas. Ima li ovo igdje, ljudi? Braću. Evo sad će on opet opca, džaba ja idem, ali ajde. Neću. Ma jok. A što stojiš ako nećeš? Impe, sad se pripremio da me udariš. Neću, jo, bombe! Oko, neću ništa pričat ljudi, neću, et vi napišite dole u komentarima šta vi mislite o ovome, da li je ovo u red? Gdje tvoje pare? Ja, Impe, šuti, šuti, ej, konju, konju, bježi, makni se odatle, molim te. Buras, vidi ovo, sad ne mogu ovdje da se, ništa, neću ništa da pričam, šučno na dne, ne mogu da uhvatim sad pravca ljudi, to mi je najveći problem, on je mene zbunio i još me čeka, gledajte ovo šta radite. Impe, skloni se, zamolio bi te. Zamolio, dobro je, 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 pa požurio sam, požurio sam. Brade, jedan je stigao. Vidi ga, što se restartovu, što se restartovu? Halo. Ajde, prelazi ovo, joj, wallride, ovo ne volim i točma. Jao, Impe, jel ovo neka prebacivanja? Halo, pa prebacivanja, ja bi rekao. Jao, ja bi rekao. Jel tu, tu, ma nećemo prist nikad. Ovdje je men DNF ljudi u 16, a možda i u 17. To, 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 samo nek te tu spona. Ajde da probamo, evo me na wallride-u. Znači sad ovamo. Buraz. Bože dragi, ovo se može preći lagano, Impe, izvini. Kakav sam ja profesionalno. Jesi li začitovo, jel de? Jesi li? Što sam začitovo? Jesi li ono preletio ovaj prebacivanje? Brate, uspio priznaj. Se, prebacio se, brat moj, nisam oj, bože dragi, dobro se, dobro se. S kim ja igram GTA 5? Šuti, bolam, bježi, makni mi se odatle, e, znači... Mapa je, znači, mapa je brutalna. Jest, jest, malo je brutalna, a malo je i nebrutalna. Šuti, znači, ajde, molim te, izdrž. Hop, ajmo odmah ovamo, pa to se zove masterizam. Kakav cheater, bola? Jesam se prebacio? Ljudi! Kronjina je jedna cheaterska. Što, što sam cheater? Vidi ovo opet, sam ti pomogu. Jesi, ali ovo sutra sprave, makni se od mene. Halo, Balan, ja sam tebi valio pet puta, ti s meni, ti meni nisi ni jednu. Impe, makni tu ruku. Vidio sam da se razbio prozor, mislim čuo sam više. Bože, dragi, bože, zašto mora pucat, ali ja nisam ni jednu. Nisam ti ja kriv. Pa šta mi nisi ti kriv, još to si? Pa još to je već lagano, ali mogu prići od tebe. Gledaj ovo, gledaj mi ili ne, gledaj, gledaj profesionalizma. Skoči, jao. Jao. Hvala ti. Pa koliko imaš bombi? Halo? Koliko imaš bombi? Evo ubij me opi. Ja sam pošao. Jao bože, ne mogu ja ispraviti ljudi auto kako treba. Dok je on tu, ne mogu ja moram, znaš šta ću ja? Od sad, znači, ja ću sačekat na početku da ti prođeš. Odma, pa ću ja onda krenuti prolaz. Nemoj. Šta si tu stao tu? Evo ovako. Bolje ti se okrenem. Ne! Nemoj, alo! Eto, morao sam ti vratim, morao sam ti vratim. Jače od mene, jače od mene, sad će ovo prići. Zbog sebe. Pa ne znam zbog koga sam pao, šuti. Pa što radiš tu, bo? A šuti, ništa ne gori. Pa što ideš tako? Evo, pa odmah ovak. Jao, nije ovo baš izgodljivo. Vidi ovo, vidi ovo! Ajde, dobro, svakako pao, nemam šta reći. Jesi ti pao? Jesi li pao? Jesam, pao sam. Impe, igramo ovu trku već 9 minuta. Koji nam je checkpoint? Gdje provjer? Sad će kraj, sad će kraj. Joj, ako ima ovamo bomba neka. Ma da ti govori, Impe. Da nisam rekao pa hajde. Pa jes mi rekao, nego ja sam konto da ću ipak uspjet za kvor. Oj, šta ti uradi? Šta ti uradi, samo mi reci. Pa i mi smo smotani. Daš ti više ti nego ja. Pa piše nam ovdje. Jao boš. Impe, ako me spasiš iz ove situacije sa njim svojim pištoljem. Ej, nemoj ništa dirat, ništa, ne pucaj. Molim te. Impe, kako si to odradio tako moć?
Čekaj, moram si ja okrenut. A možeš se tamo okrenut. Nemoj ti mene, pusti kad se ja mogu okrenut, aj vidimo se. Nemoj da ti bombu bacio, buraz, ne ljudi se na tebe. Znam te, pa neću. Znaš da ako bacim bombu, ja ću pas sam, tako da meni je bolje da ne bacam. Okej, ja idem na Rickard skroz do finisha imp. Padam ja ovdje. Dobro je. Ja ću pas. Dobro je. Dobro je, super. Jao, kakve su ovo tablice. Oj, gdje jes našao ovu trku, jes dobra trka. Ja mislim da nis trebao tu. Ja, konta. Dobro. Dobro, ja sam nekako ovu uspio, ljudi moji. Nemoj Impe to radba, nemoj, molim te, buraz. Nemoj ozbiljno, ej. Impe. Dobro, neću. Pa šta nećeš, bacaš, vidim da bacaš. Gdje prelaz, normalno. Hop. Jao, koč. Ne. Fuj tu. Dobar. Odlično, šta je? Šta si uradio? Šut, ništa mi ne govori. Nemoj, molim te, spašću sad, gotovo, padam, jel de? Puj, joo. Joj, jesam međet. Halo! Impe! Jesi to mislio da ću prići pa ko veli da me ubije, jel? Tašti, pa neka. O, ubrat. Ajde, bježi! Jeb, ne mogu od tebe. Evo, sad ću ja prvi, ajde idi prvi. Ajde, idi. To. Pa što neće? I sad neš ni ja prić. Vidiš šta ti govorim, joj ti snad zezno, ti i, halo. I ti izbiju sajim da me, malo te ne, na posljednjoj tablici ovamo srušiš, pa znači tašno... Pa nemoj, a det vidi, a ti... Šta ja sad krivim što se tako krenu? Pa ti iskuči... Evo ja restartujem, ti ostane ovdje, jel možeš? Aj restart. Sad auto ostane. Jel ostalo? Pa ja šta je nekako? Ma šta, vidi jes ljebati, čekaj, sad ćemo mi to regulsa. Pomjer se. Da ne bude posle ubio tebe. Tako. To je to. Ajde sad. A i ti se restartovu. Ja. E, to. Čekaj, time out. Time out, hop. Ovo je lagano, ba Impe, mi smo međeti. Nemoj sad vam prelazit dok ja ovu ne priđi. Jo, neće ovo da se okrini Impe ovdje, nešto potiješko, brat. Brat. Zaglavi se auto nekako, brat. Au, dobro je, jesi ti uspio, odlično. Čekaj, tu smo. Aj, auta, bože. Oj, bože, neće, Impe, za glavom se auto. I meni isto. Hop, ajde, molim te, op, dobar. Jao, Impe, na kraju će biti teško. Jesi prešao? Ma nisam prešao. Nis, kako spao? Jao, ljudi, trki, da li ste gledali ikad luđu GTA 5 trku? Inače, auto samo, vidite, propada, znači, kroz ovu teksturu. Kroz ovu tablicu smotanu. Jo, Impe neće auto nikako, brate. Znam da neće. Jo, ne, malo mi je falo da ispadnem. Dobro. Koči. Nisam još. Nemoj dva aptres ništa. Jo, ako sad padnem. Ej, koji sam ja konja presko? Šta si? Po, jel može? Ja pa. Može, jel? A može, a šta? Ajde, buraš, čekam te ovam. Aj, sam... A nećemo ljudi, da radimo, da ne bilo prozivanja, Impe. Šta je? Sam ti prelaz, znate, sam da prelazim. Nemoj me nervirat, ja, pređi. Dobro, evo, nema problema, evo ovdje ćemo ljudi. Ne možeš, jel? To je to, ljudi, masterizam, profesionalizam i renesansa. Okej, ajmo dalje. Halo? Ti ćeš dob DNF, pa si ti sprdaj. I meni se čini, a? Ja, da vidimo sad kako on to začituje. Zalec. A kako ti to? Šta radiš? Vidi! Halo! Cheateru! Šta cheateru? Jesam uspio? Pa dobro nisi, ali vidiš da... E sad vidiš bio je brz. Ljudi, to je to. DNF je tu. Ne znam ja da li valja, da li ne valja ti iz DNF dobio. Vi ukoliko ste uživali u ovom videu, braćo moja, like, share, subscribe, posjetite Impetov kanal. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!